Dobar dan, slušate Popodne na Ti. Već sam vas pitala šta ste radili sinoć, jeste vidjeli šta se desilo? Poginu ris, sinoć, ja bila sigurna da će preživeti. Ko je gledao Vojnu akademiju? Plačem, sve vrijeme sam plakala. Pa sam onda status stavila. Pa kad su počele žene, devojke, majke, drugarice, prijateljice, poznanice da mi pišu, sve plaču. Radovane Vujoviću, pa da li si ovo očekivao? To me prijatno iznenadilo, stvarno. Mislim, znao sam da ljudi vole tu seriju i likove koji se u njoj pojavljuju i da će ovakav neki događaj biti onako poprično veliki šok. Ali šta znam, nisam očekivao da će biti baš tako na društvenim mrežama i na Instagramu i da će ljudi tako aktivirati, da kažem, da će slati poruke i da im je stvarno iskreno žao i mnogi su se potresli, tako da mislim da to znači da je serija uradila dobar posao, odnosno da je ta priča prosto efektna. Da. Da li su suze očekivane? Ja sam se raspala od plakanja. Dete mi se zbunilo. Kaže, što plačeš, mama? Pa to je serija. Nisam. Nisam dao da će baš tako nešto da se desi i da će ljudi u toj meri da im bude žao, prosto i da budu potreseni i rastuženi, ali s druge strane mi je malo i drago da su voljeli moj lik i da je prosto sve to što sam radio u seriji, sve te epizode, im se dopadalo i da su se vezali za lik Rita, tako da s jedne strane mi je žao što su plakali, ali s druge strane mi je malo i drago. Aha, dobro. Neki kažu, ma to je Radovan hteo da ode iz serije, pa su ovo uradili. Nije, prosto to je bila ideja scenarista. Pretpostavljam da je to bilo onako malo po uzoru na strane serije koje sad imaju najneočekivanije zaplete i događaje, pa pretpostavljam da su hteli i našu seriju malo da poguraju i modernizuju u tom pravcu. Kad su me zvali i to mi saopštili, što znam, meni je to delovalo kao dobra ideja, kao jedan zanimljiv događaj za seriju i prosto bio sam, kako se kaže, za. E, i šta ćemo sad? Sahranili smo risa. Znaš, postoje dve teorije na društvenim mrežama. Jedna je da će milijarda kao Jon Snow u Game of Thrones da te vrati iz mrtvih, a ja kažem da treba ko Jean-Claude Van Damme da te ožive. Kao u Univerzalnom vojniku. Pa jedna i druga mi deluje onako poprično zanimljivo, ima veliki potencijal, ali možda za neki drugi žanr, kao što je komedija. Da. Dobro, Radovane. I još mi samo kaži, da li bi voleo da se smuvaju Stošići i Zimče? Kakav je dalji scenarij od tog, razvoj priče? Ja iskreno da vam kažem, dalje od moje smrti u seriji, odnosno Risa smrti, nisam čitao seriju. Okay. Tako da ja ne znam šta će se dešavati dalje, ali ne znam, jako bi me iznenadilo da Zimče i Stošić budu zajedno, iskreno da vam kažem. To nekako ne bi ličilo na Zimče, ali opet, ko zna, možda ja nisam u pravu. Aha, dobro, okej, ispratit ćemo, ja jedva čekam sljedeću nedelju. I stvarno ti više nije žao što si deo ekipe? S jedne strane, da, žao mi je što je prosto, eto, moj lik poginuo, da kažemo. S druge strane mi je i drago zato što je opet nekako odlazak u velikom stilu, stvarno, iz serije i to je, vidi se sad, da je to bio pravi potez, prosto, da tako neka priča i okej sam s tim. Ma kakav pravi potez, mi nismo okej sa tim. U svakom slučaju, hvala ti puno, otišao si kao heroj, sad čekam tog Univerzalnog vojnika. Radovan Vujović, popularni ris, za uvijek u našim srcima, pozdravljam te, ćao, pa se vidimo u pozorištu. Dogovoreno, nema problema, hvala vama.